Treba sad gledat dole da mu cvjeti s ovog tunela. Evo ga. A kak bok te, kaj mu ošišam ga jebote. Znači prošlo mu je milimetar iza glave. A ciljao sam ravno na njega. Opa, ja. Što? Nisam se tiki! Tiki! Jedan metak, dva lika. Dupli headshot. Ahaha! Ah! Oči, čekaj. Čekaj, možete se.